pljušti talas ostavki Srba u kosovskim institucijama na severu, sada su to učinile i sudije, tužioci i ostalo sudsko osoblje. Iako je predstavnica suda u obraćanju medijima kazala da se sudski savet trudio da postavljanjem predsedavajućeg Zogaja u određenim pitanjima pomogne, preostalo je većinsko narušavanje primene Briselskog sporazuma o pravosuđu. Pa ovo je kraj, znači ovo je realizacija one najave koju sam dao pre dva dana. Danas su sudije koje nisu stigle juče da pošalju svoju ostavku u Sudskom savjetu Kosova, to učinili sa zvaničnih mailova. I to je to. Izlazimo iz suda. Da li ostaje? U sudu ostaju kolege naše Albanci, sudije i administrativni radnici, a svi Srbi administrativno osoblje, znači sudije, podneli su ostavku. Sad čekamo samo jednostavno način na koji ćemo da se razdužimo sa predmetima, sa opremom koju smo zadužili i kancelarijama. I to je to. U slučaju postizanja nekog dogovora, da li je upitno vaše vraćanje? Mogu da govorim samo u svoje lično ime, ja ne, više se ne vraćam, a ostalo prepuštam političarima. Samo kratko, kako sada će funkcionisati sve to, na primjer, ljudi koji su u nekim predmetima ili bilo? Ne znam. Ja ću vam reći da sve što sam imala, ja sam rekla i juče, a što se tiče organizacije posla, mi smo se čitavo jutro sa našim kolegama dogovarali, napravili dobar plan, da ne propustimo ni jedne rokove, da sve bude u skladu kako treba. Naše kolege Albanci su preuzeli naše predmete koji su predmeti hitne prirode i mislim da tu u ovom trenutku oni imaju veliki problem kako će sve to da organizuju. Nažalost, mi smo se potrudili sve da pomognemo koliko smo mogli da im tu tako da je čitavo jutro bilo to. Mi sa našim kolegama nikada nismo imali ni jedan jedini problem, radili smo posao lepo, profesionalno, družili smo se, sarađivali smo i danas neće da bude nikakav problem, bit će samo njima malo teže da sve to organizuju, ja ih razumem. Koliko smo god mogli, jutro su sve kolege pomogle, napisale datume, šta možemo. Na kraju mi samo želimo svim ljudima sa kojima smo radili da se zahvalimo. Mi smo najbolji sud, ovo je jedini multietnički sud na Kosovu. Ovo je sud koji je zaista i najbolji u rezultatima. Ja sam imala izveštaj, devetomesečni izveštaj. Sve sam to rekla sudskom savetu. Mi kao Srbi koji su radili u kosovskim institucijama, znači integrisane sudije, zaista smo se trudili i radili smo profesionalno i nikada nije bilo ni jedne primedbe i danas smo se lepo dogovorili sa kolegama, izvršili primopredaju i to je to. Imate li informaciju koliko je sudija, tužilac, administrativnog osoblja napustilo? Ja ću vam reći svi. Srbi otišli su 20, sada ovdje imamo ogranke, oko 150 ljudi, ali tu smo. Znači svi. To je to. Koliko sudija, tužilaca ostaje da radi? To su kolegi Albanci, sa tužilaštva ćete morati da pitate dole, ovo je sud, ja nisam iz tužilaštva, ali svi Srbi su, imam informaciju, podneli svoje ostavke. Isto pitanje kao i za gospodina Kabašića, u slučaju postizanja nekog dogovora, da li se vi lično, da li biste se vratili? Da vam kažem nešto, tako je to pitanje koje je sada nekako u ovom trenutku za mene neprimereno, verujte mi, jako se... Ne bih se oko toga izjašnjavala, to su stvari koje treba i nama svima da slegnu. Mi godina, od kad smo ovde, mi smo upozoravali na neke stvari gde se Briselski sporazum krši. Sudski savet se trudio i da nam pomogne u određenim stvarima dolaskom predsedavajućeg Alberta Zogaja. Trudio se da nam, ali mnogo toga nije moglo da se prati kada je narušavanje Briselskog sporazuma u pitanju. I ukazivali smo na to. To je već stvar, hoće li da se sredi sve to, ne znam, predano je to pitanje, ali ja samo želim da kažem da smo zaista radili posao profesionalno, o tome govore naši rezultati, obzirom da je ovo, kažem još jednom, najbolji sud, a jeste jedini multietnički, pa to mnogo govori. Ko razume, razume da je to najbolje bilo. Znači, moguća je bila integracija, mi smo dali svoj maksimum u tome i rezultati su tu.